Starost o kojoj se ćuti predstavlja serijal od 5 televizijskih emisija koje su zajednički osmislili i realizovali televizija Pi kanal i Gerontološko društvo Srbije uz podršku Ministarstva kulture i informisanja. Starenje je globalni proces, a Srbija je po prosječnoj starosti od 43,2 godine jedna od najstarijih zemalja Evrope i sveta. Iako starenje nosi individualni predznak, na njega značajno utiče sredina, ekonomska situacija u društvu i samih starijih, njihovo porodično okruženje, stepen razvoja i dostupnosti socijalne i zdravstvene zaštite, postojanje servisa u lokalnoj zajednici namenjenih starijima i njihovim porodicama, spremnost donosioca odluka na lokalnom i državnom nivou da adekvatno i pravovremeno odgovore na izazove starenja i starosti, medijsko prepoznavanje problema starijih i adekvatno izveštavanje o njima i uticaj na javno mnjenje. Namera ovog serijala je da skrene pažnju na određene grupe starijih, pre svega onih koji žive na selu, na njihove probleme koji su do sada bili nedovoljno vidljivi i o kojima se neopravdano dugo ćutalo. Po svom ekonomskom i socijalnom položaju stariji spadaju u najugroženije društvene grupe, a stariji na selu, posebno žene na selu, ekstremno su ugroženi. Diskriminisani po raznim osnovama, najveći broj starijih na selu živi u izolaciji, život nedostojan čoveka, zanemareni i zaboravljeni i od porodice i od društva. Koje su njihove potrebe najurgentnije i na koji način im se može pomoći, pokušat ćemo da saznamo od grupe eksperata Gerontološkog društva Srbije, ali i od stručnjaka pojedinih lokalnih institucija. Relativno mali broj, 13% starijih osoba na selu, ocenjuje svoje zdravlje kao dobro. Nešto više od trećine ima zdravstvene poteškoće, odnosno subjektivno procenjuje svoje zdravlje kao loše. Svaki deseti stariji stanovnik u ruralnim naseljima kaže da mu je zdravlje veoma loše. Najviše je onih starijih koji za svoje zdravlje kažu da je osrednje ni dobro ni loše. Među hroničnim bolestima dominiraju kardiovaskularna oboljenja, pritisak, srce, vene. Druga po zastupljenosti su oboljenja zglobova, kostiju ili mišića. Treća po redosledu, mada sa relativno niskom zastupljenošću, su endokrinološka oboljenja. Činjenica je međutim da relativno veliki broj starijih nije posetio lekara uprkos potrebi za tim. To znači da im usluge zdravstvene zaštite nisu dostupne kada su im potrebne, uprkos postojanju formalnih uslova za potpunu zdravstvenu zaštitu. U nekim slučajevima dostupnost zavisi od transporta javnog ili privatnog, koji u nekim selima velika prepreka za ostvarivanje kako zdravstvene zaštite, tako i ostalih prava koja su zagarantovana građanima Srbije. Redovne lekarske kontrole su važnije u lečenju hroničnih bolesti kako bi se smanjila verovatnoća od pojave komplikacije osnovne bolesti, što dalje može voditi povećanom riziku od nepovoljnih zdravstvenih ishoda i invaliditeta. Stariji na selu su narušenog zdravlja i ujedno se suočavaju sa preprekama u ostvarivanju zdravstvene zaštite. Samo 1/4 je bez zdravstvenih poteškoća. Na to ukazuju sva tri odabrana pokazatelja, subjektivna procena zdravlja, izjave o bolovanju u toku godine i informacije o hroničnim bolestima. Ovo su podaci koji su preuzeti iz publikacije Položaj starijih na selu Crvenog krsta Srbije, koja je objavljena 2016. godine. U okviru Doma zdravlja Pirot rade tri terenske medicinske ekipe koje obilaze skoro sva pirotska sela. Stacionarne ambulante rade u Visočkoj Ržani, Temskoj, Krupcu i Belom Polju. Lekarske ekipe pojedina sela obilaze jednom nedeljno, ali u udaljenijim selima sa manjim brojem stanovnika na 20 ili na čak mesec dana. Ja imam golemiz, za 6 leka pijem, ali kako je, možda te ne izlažem, ali kod 2 godine je bilo. Prvo sam bila mnogo u bolnicu, ne valja. A sad pijem lekove u ubavi i odlično mi je. E sad lekar pregleda ni pritisak. Ovi je lekar što ni dodi, dobar čovjek. Nema da se tera kara s nas, nema da jaduje. Samo ni pita šta bako ima. I izmeri pritisak i dade lek i dosta je. I dobro nije sad. Ne mogu da kukam. U Pirot ne sam ušla, pitaj Boga kada. Imajući u vidu da je selo, rekao sam nažalost, staračko, potrebno je da u jednom trenutku dobije ambulantu. Potrebno je, znači, iz tih razloga, zato što mnogi od tih ljudi nemaju mlađe ljude pored njih, odnosno njihovi najbliži su otišli ili su u gradu ili neki su u inostranstvu,
neki su po drugim gradovima, znači migracija učinila svoje i zbog tih i zbog takvih ljudi i zbog opstanka sela potrebno je da selo ima ambulantu koja bi radila makar 2-3 puta nedeljno. Mi se trudimo da bukvalno sva naseljena mesta u Pirotskoj opštini obezbedimo zdravstvenom zaštitom, tako da ne postoji selo koje naše terenske ekipe ne obilaze. To je nažalost u ovom trenutku zbog kadrovskih ograničenja tri terenske ekipe koje u određenim vremenskim periodima obilaze svoje pacijente u selima, a njihov rad je koncipiran preko onih stacionarnih ambulanti o kojima smo puno puta pričali, to je ambulanta u Belom Polju, u Krupcu, u Visočkoj Ržani i u Temskoj. Za sada ove ambulante ne funkcionišu, ali imamo, ja, meni se bar tako čini, adekvatan backup u ovim našim ostalim ambulantama doma zdravlja. Da li su te ekipe dovoljne za seosko stanovništvo koje ima? Mi smo posetili selo Dobri Do i tamo meštani kažu da ekipa, čini mi se, jednom mesečno, ide li jednom u 20 dana? Broj stanovnika i opredeljuje frekvenciju obilaska ovih sela. Mi vodimo uglavnom računa da blagovremeno obezbedimo te kontrolne preglede, pre svega zbog, kod onih hroničnih pacijenata, zbog produženja ili izmene njihove hronične terapije koju imaju. Inače, sva akutna stanja koja znamo da moraju promptno odmah da se zbrinu, mi to ne možemo obezbediti preko rada ovih terenskih ekipa. Tu je služba hitne medicinske pomoći koja u ovakvim situacijama obilazi, odnosno ima obavezu da poseti i ovakva domaćinstva u udaljenim naseljima. Usled epidemije virusa korona privremeno je obustavljen rad terenskih ekipa, pa su oni koji ne mogu doći do grada bili uskraćeni za medicinsku pomoć. Naše terenske ekipe ne obilaze više sela, ali smo dali jednu mogućnost ne samo pacijentima iz udaljenih sela, nego i pacijentima iz grada, pre svega mislim na one koji boluju od drugih hroničnih bolesti, da telefonskim putem mogu da dobiju i savete, ali da mogu da dobiju i produženje svoje terapije. Poštovani gledaoci, četvrta emisija serijala Starost o kojoj se ćuti. Govorit ćemo o temi, odnosno pokušat ćemo da damo odgovor na pitanje ko je seoski lekar. Mnoga pirotska sela lekar posećuje jednomesečno. Da li je to dovoljno? Koliko su ljudi zdravstveno zaštićeni, da tako kažemo? Govorit ćemo i o domovima za stare. Naše sagovornice i ovog puta su, dobro ih znate ukoliko ste pratili naš serijal, profesor dr. Dragana Dinić, sociolog i predsjednica Gerontološkog društva Srbije, dr. Suzana Pavlović, sociolog i profesor Visoke zdravstveno-sanitarne škole strukovnih studija Visan u Zemunu i magistar Radmila Urošević, sociolog, socioterapeut, bloger, novinar, autor i koordinator projekta Volontorski servis Zvestare. Dobrodošle još jednom u emisiju. Hvala. Ušle smo u temu već onako duboko. Sada govorimo o zdravstvu. Pa da krenemo od tog pitanja. Ko je u stvari seoski lekar i da li ljudi na selu imaju odgovarajuću zdravstvenu zaštitu? Pa mi nemamo kategoriju seoskog lekara. Mi nemamo u našem sistemu, to je jedan koji je zadužen u okviru lokalnog doma zdravlja ili u okviru sistema koji je organizovao, za koji se opredelila lokalna samouprava, onda je on opredeljen i on odlazi. U nekim ravničarskim selima postoji domovi zdravlja koji funkcionišu ili nekoliko puta nedeljno ili funkcionišu svakodnevno, ako je to veća seoska sredina, ako ih ima par hiljada, onda funkcioniše i pedijatar, funkcioniše i internista i lekar opšte prakse svakako. E sad, kako se prilagoditi ovim potpuno razuđenim uslovima, uslovima u kojima vi imate u jednom selu 20, u sledećem 50, a u trećem selu 5, na primjer. Kako se tome prilagoditi? Pa ima više načina, ima više modela kojima su se služile razne države u tome. Mi ne raspolažemo velikim sredstvima. Znači, mi moramo prema tome da se ravnamo i da vidimo šta možemo da radimo. Mi i dalje nemamo privatnu praksu integrisanu, tako da ne može mnogo da se očekuje da će privatna praksa i privatna inicijativa da tu dođe do toga pa da traži stanovnike sela i da njima nudi neke usluge. Ono što možemo da napravimo to je relativno jeftina mobilna ekipa lekara, možda laboranta,
Govorimo o lekaru uopšte prakse, kao prvo vi ste počeli od toga lekar, ali mislim da tu ima više tih zdravstvenih radnika i kategorija koji su potrebni njima. Znači, laborant uz lekara opšte prakse, ako imamo sreću, to će biti gerijatar, ali toga nema. Ja znam pouzdano da u poslednje dve godine u Beogradu samo jedna specijalizacija za gerijatriju. Ovde i nema. Ovde je, koliko mi je poznato, mislim, površno, ali uglavnom i nema. Znači, lekar opšte prakse, laborant i eventualno sestra opšteg smera koja bi tu na licu mesta možda obezbedila minimalnu negu u slučaju neke manje povrede ili tako dalje. Šta uz to još je potrebno? Potrebno je jedno relativno terensko vozilo ili vozilo koje bi bilo osposobljeno tim mobilnim, recimo multifunkcionalno. Tipa vozilo hitne pomoći. Čak možda i ne. Ako je bolja sreća, pošto su oni recimo kvarljivi, osetljivi, oni su ipak primereni ovim uslovima gradske i urbane sredine, mi imamo mogućnost razvojem nove tehnologije da imamo mobilne kardioaparate, mobilne rengene, laboratorijska analiza može da se uzme pa da se pošalje njima tom nekom imaginarnom koji još ovde ne postoji, povereniku na mail koji će on primiti i imati i uputiti dalje. Znači, ono što se traži i ono što može da se napravi je fleksibilnost. Fleksibilnost. I odgovor na potrebe tih ljudi. U nekim krajevima, ne govorimo o ovome ovde, u nekim krajevima na delu ta latentna eutanazija. Znači, mi čekamo da ti ljudi prirodnim putem odu, bez angažovanja i bez nekakve posebnog unošenja u njihove potrebe, ne bi se usudila da je to tako. Mislim da su oni dragoceni. Ono što ja sam stekla svest za ovih nekih 12-13 godina, koliko sam u gerontološkom društvu takođe, zahvaljujući recimo Dragani, je ta široka slika mogućih resursa i iskorišćavanja, ne iskorišćavanja u smislu eksploatacije, ali iskorišćavanja sopstvenih resursa kojima raspolažem, za koje nismo svesni uopšte. A svaki čovek ima pravo na zdravstvenu zaštitu. A svaki čovek jeste i svaki čovek je osoba. I to ne bilo kakvu, nego... Ne, na potpunu, ravnopravnu, pravovremenu, zdravstvenu zaštitu i socijalnu zaštitu. Jer zdravlje nije samo fizičko odsustvo, nego i mentalno i socijalno blagostanje. Naravno da je tako. I ono što je važno, da svi mi koji radimo u sistemu, na bilo koji način i bilo u kom sektoru, sistem mora da prati život. Ne može život na silu da se uklapa u sistem. Pa kad kažeš starijima treba, recimo, to je problem i u svim sredinama koji su slabije pokretni, prevoz. Znači, to je ono što bi pravnici rekli prethodno pitanje. Kad rešiš pitanje prevoza, onda ti je dostupno i zdravstvo i socijalna zaštita i kultura, jer i to je potreba i to je hrana za dušu. I onda je pitanje šta mi možemo da uradimo da sistem isprati život. I ako nema u zakonu, pa samo se Sveto pismo ne menja, ono stoji tako kako je i Ustav se menja. Menjat ćemo zakon. Znači, ono što je važno, da svi pojedinci, centri političke, finansijske moći, ako žele da budu uspešni, a pretpostavka da jeste, da oni prate život i da prate stanje na terenu. Mi koji se bavimo praksom ne sedimo u kancelari i sad razmišljamo i maštamo šta mi to treba da radimo. Uvek izađemo na teren i pitamo ljude. Oni će vam sve reći, oni sve znaju šta njima treba. Mi samo treba da kreiramo odgovore. Oni nikad nisu 100% simetrični, jer prosto uvek nešto fali, ili novca, ili ljudi. Ali ja znam da je 90. godina, pre 25 godina, postojalo su udruženja koje su imala, to što kaže Suzana, mobilne medicinske aparate i koji su išli u kućne uslove sa aparatima koji su se bavili dijagnostikom, a pritom je to sve bilo besplatno. I ti aparati su, projekti su prošli, vreme je prošlo, aparati su zastareli i to su neki svetli primjeri koje smo mi zaboravili. Mi samo treba da primenimo u praksi
gde negde neko nešto radi, da se to ispromoviše, da se zna za to i da se primeni i u drugim sredinama. Često to mnogo više vredi nego što košta. I opet je najteže onima koji su sami. Oni koji imaju porodicu, vrlo lako odvezu ih kod doktora, odvedu ih u dom za stare. Šta je sa onima koji su sami i prepušteni sami? To je ono što treba u stvari jedan diferenciran pristup u toj zdravstvenoj i socijalnoj zaštiti na selu. Ako vi imate petoro ljudi kojima je potrebna dijaliza, neophodno je da sanitetsko vozilo dođe da te ljude odvede na dijalizu i da ih vrati. Ali ako nemate, onda nema potrebe da takvo vozilo bude projektovano za svako selo. Dakle, mora pristup, pa da se prati život. Da li se menjaju te potrebe? Menjaju se iz dana u dan, iz sata u sat. Vi kad ste stara osoba i pozovete hitnu pomoć, oni pitaju koliko imate godina, pijete nešto od lekova, pa uzmi nešto i nisu mnogo zainteresovani da dođu. Evo sad imam jedan primjer iz kuće o odlasku stare osobe koja je jako bolesna, nepokretna, u bolnicu, tretman u bolnici i izlazak iz bolnice na lični zahtev jer je pažnja bila nula. A stara osoba hoće da umre u svom krevetu, hoće da dođe u svoju kuću i neće zdravstvenu negu, bukvalno neće. A opet, momak koji laboratorijske preglede radi, on dođe da uzme to. Sreća je što živi sa proširenom porodicom, pa njeni ukućani mogu da joj pruže određenu negu. Ali je problem pelenice, problem su lekovi, problem su neka pomagala. Sve je to ekstra plaćeno i ekstra dostupno. Ne možete preko socijalnog da nabavite to. Socijalno je propisalo koje kategorije bolesnika i od kojih bolesti mogu da dobiju recimo pelene za stare, za inkontinenciju. A šta sa onim što su nepokretni? Šta sa onim što su nepokretni? Kako da ih transportujete do WC-a? Trebaju i njima pelene. Ali to nisu u propisima prepoznali. I sad treba naći neku krivinu, zaobilaznicu, dobru volju nekoga da vam to prepiše i da dobijete. A to su strahovito veliki izdaci na dnevnom nivou. A pričali smo malo pre koliki su prihodi ljudi na selu, koliko su male penzije, koliko ta penzija ne može da pokrije čak ni u gradu. Pa penzija ne može da vam stigne za dom. Ja sam penzioner koji je sa doktoratom otišao u penziju. 43 godina radnog staža imam. Ja sa svojom penzijom ne mogu da platim državni dom ako sam nepokretna osoba. Znači u kategoriji nepokretnih, kad ljudi najčešće i odu u dom ili su sa Alzheimerom ili sa nekim drugim problemom, ja taj dom ne mogu da platim ako moja deca ne dotiraju tu sumu. A o privatnom domu da i ne pričam, to je prava avantura. Da ne pričam o tome koliko košta gerontodomaćica da je privatno iznajmite ako živite u gradu, a na selu je uopšte nema. Znači, tu bi moralo da se poradi na gerontohraniteljicama, mi ih tako zovemo u gerontološkom društvu, na ženama iz komšiluka koje bi prihvatile da jednu, dve, tri starije osobe opslužuju, da im skuvaju spreme, da im operu veš, da im pruže određenu podršku u kućnim uslovima ako žive u samačkim staračkim domaćinstvima. Lepo smo pričali o starima koji žive na selu, koji mogu još da rade, da čuvaju stoku, da čuvaju piliće, da rade nešto u bašti, ali šta je sa onima koji su bolesni, koji su nepokretni? Njih nađu posle mesec, dva, tri, pa ih, mada ih nađu i u gradu. Evo, pogledajte, Crna hronika iz prošle nedelje, koliko je u Beogradu ljudi nađeno. Znači, mora neka komunikacija. I još jedno, osim tog diferenciranog pristupa socijalne zaštite kada je selo u pitanju, vrlo je bitno da se čovek na čoveka oslanja. Evo samo kratko da se dotaknemo i teme domova za stare. Nema ih mnogo u Srbiji, teško je doći do njih, a posebno su nedostupni ljudima sa sela, čini se. Naša kultura ima mnogo predrasuda vezano za domove, za odlazak u dom. I to je isto i deca, a i roditelji doživljavaju kao poraz, kao neuspeh. Eto, završio sam u domu, dala ga deca u dom.
što je pogrešno, zato što svedok sam brojnih, radeći svoj posao, nedostojnih situacija i uslova života starijih ljudi koji baš iz straha, iz nepoznavanja šta, kakav je to život u domu, iz predrasuda ne odlučuju se da odu u dom, a imaju već problemi sa hodanjem i padnu, pa nema ko da ih podigne, a kamoli da ih okupa i da im obavi sve te neke osnovne svakodnevne poslove. I onda kada objasnimo ljudima i kada im predložimo da odu u dom, to se najčešće završava suzama. I otprilike molim vas, sve mi govorite, ali to nemojte da mi govorite. Kada dođu u situaciju da odu da posete neki dom, što sam organizovala, kad idemo, situacija je kombijem organizovanim, u kombiju je kao u kapeli, svi ćute, niko ništa ne progovara. Kad se vraćamo, a tamo su nam domaćini, stanari doma, ne profesionalci, nego ljudi koji žive u domu i nema glupih pitanja, mogu da pitaju šta god hoće, dostupni su nam apartmani, sadržaj koje oni imaju, državne domove, o njima pričam, koje smo obilazili. Kada se vraćamo, atmosfera je potpuno drugačija. Znači, neki su se već raspitali o cenama i doneli, skoro doneli odluku da zaista odu u dom i oni koji su na vreme otišli u dom, kad kažem na vreme, to znači na svojim nogama, očuvani sa nekim kapacitetima koji će moći da razviju u tom domu, oni idu, oni sebi produže život. Oni jednostavno sebi obezbede jednu dostojanstvene godine u kojima oni ne razmišljaju o tehničkim stvarima o kojima moraju da brine kada žive sami i produže sebi život i kvalitetnije žive. Privatni domovi su jako važni zato što su oni, zato što je ekspanzija domova i od pre neke 3 godine kapacitet privatnih domova je prevazišao kapacitet državnih koji je negde oko 8000 mesta. To je nedovoljno. Ni za 1%. Liste čekanja su potpuno legitimne i čeka se. A za neko ko ima 85 godina da čeka godinu dana je užasno mnogo. Čeka se i na gerontodomaćice još mnogo duže. I ljudi vrlo često ne naprave dobru procenu kad je vreme otići u dom. Čekaju posljednji moment. U terminalnoj fazi. Jeste. I ono što je jako važno, privatni domovi su pod nadzorom ministarstva, svi su u sistemu licenci nadzora. Još uvijek nemaju obavezu da se smeštaj realizuje preko Centra za socijalni rad koji je uputni organ, ali mi kada neko od korisnika volonterskog servisa ode u privatni dom, mi uvijek savjetujemo naši pravnici i volonteri da je dobro da se prijave, da porodica osobu prijavi da se nalazi na domskom smeštaju, prosto neka bude na evidenciji centra. Prosto da postoji, ako niste, onda i ne postojite. Tako da pitanje domova je velika priča i dolaskom u Pirot sam saznala da se planira gradnja doma, što je jako važno i što je jako humano. Dom treba da bude odluka osobe o kojoj se to tiče, ali da bi ona donala tu odluku, ona mora da ima ceo set informacija. I to je ono što moramo da uradimo, da ljude informišemo šta znači dom, život u domu, šta oni tu dobijaju i da je dom hotel u kome ti živiš onako kako nikad nisi živeo, ne misliš ni na nabavku, ni na kuvanje, ni na čišćenje, ni pranje veša i da to vreme... Tako je. Tako da odlazak u dom nije kazna i nikad ne treba da bude. I deca ne treba da prete roditeljima ja ću tebe smestiti u dom, nego jedno pravovremeno, kompletno, profesionalno informisanje i pre no što dom koji se zida bude i otvoren, da zaista treba napraviti čitav set informisanja, sastanka sa porodicama, sa tim ljudima gde oni mogu dozvoljeno da pitaju sve što ih plaši, sve što ne znaju. Kultura starenja je jako važna, ona nama nedostaje. Odlazak u dom je važna kockica u toj priči zbog toga što ljudi se bespotrebno muče u svojim domovima, u svojim kućama, misleći da je dom jedna strašna stvar, što naravno da nije. Par puta smo kroz ove emisije pomenuli volonterski servis i to će nam biti u stvari glavna tema za sljedeću emisiju. Hvala vam puno i na ovim informacijama. Suzana, posebno se zahvaljujem vama jer sa vama se nećemo družiti u toj posljednjoj emisiji. Hvala vam.